down the best you need. Ali s oružjem nije demokratski, mi smo nenaoružani. Pa policija ima svuda, ali nije ništa. Aha. Policija kod nas je bez oružja. Ja sam komandir. Pa kaže da uđe ovaj 5 minuta. A šta tražite, izvinite, ni minut. Ni minut jedan. Samo kad dođe naš predsednik u ponedeljak neka dođe. Kad dođe naš predsednik, izvolite. Danas nema niko pripostavljen ovde. Naš predsednik Nikita Ulić, gore mi sad igra. Nije u redu. Danas je glasao tamo. Danas ne može da se uđe u redu. Nije glasao tamo neka ime pravi opštinu. Teorijski nije ovo što ljudi sve su gore. A, oni sve rade neferne. Ja sam sirene, čučam za ovo narod. Treba da dođe, ne znam. Što vi sa sirene? Ovo nije u redu. Lepo su građani izrazili svoje nezadovoljstvo. Klinta i svi su rekli da nisu gradonačelnici dobrodošli u zgradama koje narod ne želi. Narod u zgradu ne želi. Thank you.